Mi smo na vreme podneli zahtev Ministarstvu poljoprivrede sa urađenim programom i pre 2-3 dana smo dobili saglasnost Ministarstva poljoprivrede na taj program. Šta to znači? To znači da smo dobili program na osnovu kojeg možemo da trošimo sredstva u Fondu za razvoj poljoprivrede. Kao što znate, u Fondu za 2018. godinu mi ukupno imamo 58 miliona dinara. Što je više u odnosu na prošlu godinu? Pa, isto je kao u odnosu na prošlu godinu, ali se nadam da ako nam bude nešto zafalilo para, da ćemo u nekom od rebalansa dobiti saglasnost odbornika Skupštine da taj iznos povećamo. Ako ne bude bilo potrebe, onda ćemo raspolagati samo ovim sredstvima. I ono što želim da kažem da je najveći deo sredstava namenjen direktnim subvencijama poljoprivrednih proizvođača u ukupnom iznosu od 47 miliona dinara. 4 miliona dinara je namenjeno za čišćenje i održavanje kanala, jer da kao u prethodnom periodu nismo održavali i čistili kanale, situacije što se tiče plavljenja poljoprivrednih površina bila bi daleko teža i lošija nego što je danas. Znači, 3 miliona dinara je namenjeno za sprovođenje veštačkog osemenjavanja i 3 miliona i 900 hiljade dinara je u ovom programu namenjeno za održavane stručne ekskurzije i za podršku udruženjima, našim poljoprivrednim proizvođačima za promociju poljoprivrednih proizvoda i učešće na različitim sajmovima i seminarima. Naravno, što je logično, najveći deo para, kao što rekao ste, direktne subvencije za razvoj poljoprivrede, poljoprivrednicima. Da li je sada ove godine neka oblast poljoprivredna ovako istaknuta, da se više pažnja posveti? Pa najpre moram da kažem da posle dobijanja saglasnosti na program, mi smo u obavezi da spremimo konkurs. I naš konkurs će se donekle razlikovati od prethodnih konkursa, zato što je paralelno počeo da funkcioniše i IPARD projekat, i određene grupe poljoprivrednih proizvođača, nažalost, neće moći da koriste državne, to jest lokalne subvencije, jer nemaju pravo na kumuliranje subvencija. Znači, država je jasno precizirala koje kategorije poljoprivrednih proizvođača iz koje oblasti će moći da koriste i lokalne subvencije, tako da ćemo mi to kroz konkurs sve da navedemo i da pojasnimo da ne dođe do zabune. Jer veliki poljoprivredni proizvođači u narednom periodu će biti upućeni isključivo na IPARD. Mi imamo tu sreću da nemamo mnogo velikih poljoprivrednih proizvođača, ali imamo, naročito u govedarskoj proizvodnji i ovčarskoj, proizvođače koji neće moći da ispune uslove da dobiju subvencije od lokalne samouprave. Kada će konkurs biti objavljen? Konkurs će biti objavljen posle Uskrsa, jer je potrebno da ga dobro osmislimo i napravimo. Sistem funkcionisanja u konkursu isplate subvencija će biti isti kao u prethodnom periodu. Znači, po podnošenju zahteva, u roku od 6 do 10 dana, mi ćemo sredstva vraćati podnosiocima konkursa na uplatni račun poljoprivrednog gazdinstva. Uslovi će biti isti, znači registrovano aktivno poljoprivredno gazdinstvo i dokazi o izvršenoj investiciji. To je fiskalni račun, to su ugovori overeni kod notara, potvrda o kupovini kvalitetnog semenskog materijala, pedigreja i tako dalje, u zavisnosti, kažem, od oblasti poljoprivredne proizvodnje za koju se konkuriše. E, samo to sam vas već pitao, dakle, kad reč o oblasti, vi ste pravili strategiju i da li sad ove godine postoji oblast u poljoprivrednom poslu, koja će biti malo više forsirana sa vaše strane? Pa, za sada na našoj teritoriji se najviše sredstava odvajalo za stočarsku proizvodnju. To će biti i u ovom konkursu. Mada će u konkursu za ostvarivanje sredstava za kupovinu pripremnog materijala doći do razliku odnosu na prethodne konkurse, zato što je do sada u programima davana saglasnost za kupovinu priplodnih junica, recimo u govedarstvu, i priplodnih grla, a sada je dozvoljeno da se i mlađe kategorije sufinansiraju od strane lokalnih samouprava, tako da ćemo u konkursu planirati sredstva i za kupovinu, ne znam, teladi, junadi, starih grla i tako dalje. A ono što, popriličan broj, popriličan novac ostavit ćemo i za
sufinansiranje ulaganja za dobijanje finalnih proizvoda na gazdinstvu po novom pravilniku koji je počeo da funkcioniše od januara meseca 2018. godine. To je pravilnik o preradi malih količina hrane na gazdinstvu. Mada još uvek nema registrovanih gazdinstva, ali očekujem da se nejasnoće oko registracije gazdinstava završe negde do maja meseca i da ćemo mi imati popriličan broj takvih registrovanih gazdinstava koje će želeti da opreme radionice za preradu peglane kobasice, za preradu dimljenog mesa, za proizvodnju sira, za pakovanje mleka i tako dalje, jer to novi pravilnik dozvoljava i mi želimo da proizvođači povećaju cenu svojih proizvoda, ne da se bave samo proizvodnjom sirovina. I ono što, ona mera koja je u protekloj godini veoma eksploatisana, a to je razvoj voćarske proizvodnje, odvojit ćemo nešto više sredstava za voćare, jer već imamo nekoliko ozbiljnih proizvođača koji imaju po nekoliko hektara po voćnim zasadima. U neformalnim razgovorima sa nekim proizvođačima se dobijemo informacije da su zasadili određene površine već tamo posle 1. novembra. I mislim da je, da su investicije u voćarstvo jako isplative, jer hteli mi ili ne hteli, stočarstvo, naročito ovčarstvo, lagano nam zamire, a poljoprivredni proizvođači najbolje znaju iz koja oblast poljoprivredne proizvodnje im obezbeđuje najsigurniji novac i najbolje zarade. Tako da mi njima ne sugerišemo, nego pratimo samo ono što se dešava na terenu. I samo da kažemo za pčelare. Pčelari su takođe znači, veoma interesantna kategorija. Ove godine mogu već sada da kažem da ćemo ukinuti meru kupovina ramova i kupovina pčelinjih društava, zato što se pokazalo da u toj meri postoje mogućnosti za manipulacije i za malverzacije. Sredstva će ostati ista, znači za kupovinu kompletne pčelarske opreme, za kupovinu pčelinjih matica, ali od registrovanih proizvođača, dakle da kupuje se ono što mi možemo da kontrolišemo i iznos sredstava za pčelare će u ovoj godini biti povećan.